predajem po treći put danas ostane psa na doma u moju sobu, zašto ne prekida to krivično, dvostruko krivično djelo? A ko živi tu? Mene ne zanima ko živi, tu se zvostruko. Da li ima neko u toj kući uopšte? Ko ima. Ima? Da. Vi ne radite svoj posao, zašto? Mi radimo svoj posao, mi izvestimo tužioca i veterinarsku inspekciju i to je naše što mi moramo da uradimo. I to dobro, razgovor se s njima, oni su kriminalci s dokazima. Šta ćete raditi da se zaustave konačno ovaj organizovani kriminal? Mi ne možemo ništa da uradimo. Možete, ovo možete, vidite kako. Ne možemo. Možete da kažete da ovde vlada kriminal i da vi ste protiv toga. Vi to ne radite. Mi ne radimo što je u vašoj nadležnosti.